Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će novi paket pomoći privredi i građanima biti vredan ako i velika preduzeća dobiju pomoć, ukupno 2,5 milijardi evra. Deo će krenuti u februaru, nešto u martu, dok će nešto krenuti kasnije, rekao je Vučić. Kaže da je doneta odluka o 4 grupe mera. Prva mera je direktna podrška privatnom sektoru i podrazumeva da krene od 1. marta, što znači da će 3 puta biti uplaćeno po 50% minimalne zarade sa isplatom od 1. aprila, rekao je Vučić. Kaže da bi to bilo za preduzetnike, mikro, mala i srednja preduzeća. To je velika pomoć, pošto je to 1,5 minimalac raspoređen u 3 meseca za sve preduzetnike, kompanije i zaposlene, naglasio je Vučić. Istakao je da će po pitanju podsticanja potrošnje svi građani dobiti u maju 30 evra i 30 u novembru, dok će penzioneri pored toga dobiti još 50. Penzioneri će tako ukupno dobiti 110 evra, dodao je predsednik. Kaže da će pomoć privatnom sektoru obuhvatiti oko 1.253 miliona ljudi bez velikih preduzeća. Sa velikim preduzećima bilo bi obuhvaćeno oko 1,55 miliona ljudi koji bi ponovo dobili minimalac od države. Evropska komisija konstatovala je u najnovijem izveštaju da je ekonomska aktivnost u Srbiji u 3. kvartalu 2020. zabeležila snažan skok u odnosu na proleće iste godine, kada su zbog pandemije morale biti uvedene mere zaključavanja u zemlji. To znači da je u poređenju sa istim periodom prošle godine realni pad BDP-a u 3. kvartalu 2020. godine bio ograničen na 1,4%, nakon što je u 2. kvartalu taj pad bio 6,3%. Navodi se u dokumentu komisije. Dinar će danas vredeti prema evru približno isto kao juče i zvanični srednji kurs iznosit će 117,58 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar će prema evru imati istu vrednost na mesečnom nivou kao i u odnosu na početak 2021. dok će na godišnjem biti slabiji za 0,1%. Međunarodni monetarni fond povećao je prognozu globalnog rasta za 2021. godinu za 0,3% poena na 5,5%, saopštila je danas Gita Gopinath, glavni ekonomista MMF-a, na predstavljanju najnovijeg januarskog izveštaja i izdanja Svetski ekonomski izgledi za 2021. Ona je istakla da je projekcija ovogodišnjeg rasta svetskog bruto domaćeg proizvoda podignuta u odnosu na oktobarsku prognozu zbog očekivanog povećanja poslovne aktivnosti kasnije tokom godine nakon sprovođenja vakcinacije protiv COVID-19 i zbog dodatnih paketa podrške privredi i građanima u nekoliko velikih ekonomija.